Vakcine protiv COVID-a su dostupne već zadnjih nekoliko meseci, stalno, kontinuirano. Imamo Pfizerovu vakcinu i Sinopharm, kinesku vakcinu. Sputnik, rusku vakcinu, pošto se dobija prva komponenta za prvu dozu, druga za drugu, trenutno je na nivou, nacionalnom nivou, jednostavno zastoj za tu prvu komponentu i ona se daje za treću dozu. Tako da građani budu strpljivi kada budemo, kada bude vakcina dostupna, svakako ćete objaviti da mogu da dođu da prime treću dozu ili oni koji žele prvu, što se tiče ruske vakcine. Što se tiče AstraZeneca, već znamo kako je prošla, niko više nije zainteresovan, tako da i nemamo.